Dobar dan i dobrodošle. Kao što smo se dogovorile, ovo će biti jedan opušten razgovor u SKAF-u, da se bolje upoznamo, razmenimo naša dosadašnja iskustva u radu sa zajednicom, a pre svega prenesemo mladim devojčicama i devojkama svoju priču. I zato smo negde odabrane. Zovem se Draginja Simeunović, imam 47 godina, udata sam, imam dve ćerke, živim u Ljuboviji. Ja sam Danijela Subotin, dolazim iz Kucure, imam 34 godine, domaćica, imamo supruga i dvoje dece. Ja sam Nataša Bešić iz sela Jelovika, opština Osečina. Inače, imam ćerku, udata sam. Ja sam Aleksandra Aleksandrović, završila sam etnomuzikologiju, diplomske studije, osnovne studije i master studije primenjeno pozorište. Rekli smo da je veoma važna podrška, koliko porodice, toliko zajednice i stranih donatora, jer bez sredstava ne možemo obezbediti neka, što bi se reklo, pomoć i pomagala za decu. Nataša, možete nam vi nešto reći vezano za tutoring koji se sprovodi i pomoć deci tokom letnjih meseci kod vas, u vašem mestu? Da, ovako, nas je stimulisalo da otvorimo udruženje za razvoj Roma Osečina, ekumenska organizacija, skraćeni EHO. Pratili smo ih po seminarima, išli smo, pratili smo ih, gledali smo njihov rad, vidjeli smo da tu mogu dosta da vam pomognu. Tako da smo odlučili da to otvorimo to udruženje, da bi kroz te neke donacije i mi mogli da pomognemo našoj deci, našoj organizaciji, našem sebi. Da se bolje edukuju, školuju i to je to. Draginja, kod vas se takođe sprovodio program tutoringa tokom letnjih meseci, jel tako? Možete nam nešto reći o tom programu? Zašto je on bio važan za učenike? Pa iskreno da vam kažem, ja sam bila prilično skeptična povodom toga i na kraju sam bila oduševljena, zato što su deca stvarno bila divna, bili su jako zainteresovani, dolazili su pre nas na te časove, želeli su da to još se i produže i da traje i dalje. I dan danas kad im zapne kod zadataka, oni zovu, pitaju i lepo je da znaju da imaju na koga da se oslone i da će neko da im pomogne. Tako da razmišljali smo i sada, pošto su deca dosta oštećena i uskraćena povodom ove situacije, da im organizujemo opet neku sličnu pomoć, ako ne ovako uživo, onda online neka podrška i najbitnije da su deca zainteresovane. Kada govorimo, s obzirom na to da smo se svi našli i da nas je ova pandemija zadesila, što se tiče obrazovanja, školovanja i svega, nastava se prati online. Kako je to kod vas organizovano? Da li ste nešto povodom toga radili ili planirate da radite u narednom periodu? Da li svako dete iz vašeg sela ima mogućnost da prati nastavu? Pa lično iz mog sela nema baš svako dete mogućnost da prati online nastavu, ali uz pomoć koordinatora Osečine i organizacije EHO, ta deca treba da dobiju neke tablete, tako da će im biti lakše da to prate svako dete. I ono koje može, i ono koje ne može. Da, ja samo da dodam da smo i mi u saradnji sa EHO-om, da su ta deca koja su pohađala taj program, da smo podelili 6 tablet uređaja, da to koristi 10 dece i sigurno da će im to značiti u ovom periodu za dalje školovanje. Hvala.
Takođe isto mi imamo dece koje isto naravno ne mogu da pohađaju redovnu školu i nemaju tablete i bilo šta čak. I ovaj, takođe isto sa saradnjom EHO dobili smo isto tablete koje smo podelili deci i koji su jako zahvalni da sada mogu da uče, jer uopšte nisu imali nikako, znači nikako nisu ni online nastavu pratili, ni nikako, i tako da sad uglavnom mogu da prate i super. Znači, uglavnom s pomoć donatora i vaših ličnih, jel tako, i vaše pomoći, moći će u narednom periodu nesmetano da prate nastavu, i to je ono, kao što smo rekli, podrška je veoma važna. Naravno. Da li imate negde gde ste zapeli, gde je bio problem, gde ste detektovali konkretno neki problem i u razvoju, kada govorimo o nekoj privredi, pričali smo o tome što je sjajno i to su ozbiljne teme. Mnoge žene se ne ohrabre da krenu u te privredne delatnosti i tako dalje. Ono što je meni ostalo ovde jeste da je firma, odnosno gazdinstvo na ženi, tako, ne znam koju sad, izvinjavam se, nisam možda dobro pratio, ali to mi je ostalo onako dosta specifično. To su možda da akcentujemo neke stvari. Zašto je to važno? Zašto je važno to u smislu da i u toj nekom egzistencijalnom, tom mikro, unutar porodice sistemu? Dobro, ja mogu reći devojčicama, uopšte devojčicima i dečacima koji žele da se obrazuju. Dalje da se obrazuju, da upišu fakultet. To je što se tiče mog dela, je sad... Recimo, ja mogu reći ženama svoje godine. Da ne daju loš primer svoje deci, da ne budu socijalni slučaj. Već da budu preduzetnik, da budu gazda na svome, da budu sve samo ne socijalni slučaj. Jer to ostavljaju svoje deci. To je primer za njihovu decu. Znači, ipak je... Naravno, slažem se. Svaka žena mora biti hrana, da uđe u neki kukac. Ali posle se to isplati u stvari, da. Znači, to bi možda mogli nekako definisati i vodite se sobstvenim primerom. Znači, da ti budeš primer svoje deci i ostalima u zajednici. A ovo si lijepo rekla, samo da... Ali mislim da možeš i tako da uzmeš, što je rekla, da ne budu socijalni slučajevi, jer znamo da najviše korisnika socijalne pomoći su iz romske zajednice, pa da onda negde... ili da preuzmeš stvar u svoje ruke, nekako. Tako je, da preuzmeš stvar u svoje ruke. I da... Ali jednostavno, naši Romi realno gledaju. Niko se ne usluđuje na neki veći korak. Ipak je tu socijalno. I niko se ne usuđuje, treba hrabrosti da se usuđiš na nešto veće. Da li ćeš uspjeti ili nećeš? Ali ako zacrtaš, to ćeš 100% uspjeti. A kako si ti uradio, tako će i tvoje dete. Ja tako smatram. Ja šta da kažem, suština svega je obrazovanje. Poručila bi svoj deci, znači, samo na tome da rade, da se obrazuju, da se izgrađuju kao ličnosti. Nebitno šta će sutra da radi, da ga ne bude sramota u bilo kom društvu, da bude dostojan, ravnopravan sagovornik, da rade na sebi, da grade svoje samopouzdanje, da ne odustaju zbog nedostatka novca. Gde ima volje, ima i načina. Dostupne su razne stipendije. Informacija je ključ svega. Znači, sad internet, sve dostupno. Tražite, nađite sebi, obezbedite 2-3 stipendije. Roditelji će pomoći sigurno. Znači, gde ima volje, ima i načina. Silvija, mlada devojka, divan primer. Pa isto takođe, prvo obrazovanje na prvom mestu i nikada ne odustajati od onog cilja koji zamisliš. Nikada. Jer uvek se isplati. Toliko. Ja bih rekla istrajnost, upornost, da ako se desi jedna, vrata se zatvore, druga će se otvoriti. Nikad nemojte stajati u mjestu, jer vi ako stajete, vi zapravo idete unazad. Znači, tu postoje REF stipendije, Kancelarija za inkluziju Roma. Znači, postoji vrata na koje možete se obratiti, dalje će oni vas uputiti. Postoji koordinatori za romska pitanja, znači, postoje ljudi iz komšiluka, ljudi dobre volje koji su spremni da vam pomognu.
da se izvučete iz te nekog kruga siromaštva i bede. Znači, ima bolje. Znači, samo treba tražiti. Ko traži, dobit će. Ko kuca, otvorit će mu se. Tako je. Ja bih za kraj rekla, radite na sebi, budite istrajni, budite pouzdani, verujte u sebe, jer biti drugačiji može značiti samo biti bolji. Mi smo započeli narodnu kuhinju tako što smo od našeg kućnog, što smo imali svega, počeli da kuvamo starima. To nam je bilo na srcu, meni i suprugu. Taj osjećaj je, kad nekom nešto pomogneš, to te sve više i više motiviše. Ne znam, možda samo ja imam tako srce ili ne znam kako da kažem, ali kada vidim da taj neko nema, a ja da imam, i da ne dam tom nekome, ja ne znam kako bih mogla dalje. Ja, na primjer, moju decu nego kroz neki sopstveni primjer, ne znam, smatram da treba budu obrazovane, treba budu samostalne, treba da budu ravnopravne sa svojim partnerima. Što se tiče pozicije žena, uopšte žene u društvu, smatram da je jako bitno od malena da vaspitavamo i muškarce i žene, to jest i dečake i devojčice, da imaju jednak pristup svim pravima. Ja bi se obratila celokupnoj naciji, i muškarcima i ženama, romskoj populaciji, da mora da se školuju, da bez škole mnogo je teško i ženama i muškarcima. A posebno ženama. Uvek treba da ideš napred. Uvek napred. Znači, koliko god da padaš, koliko god da ti je teško, uvek ideš napred. I razmišljaš pozitivno. I to te jednostavno nosi, to te vuče.